me ništa povi od bala u Pinkovcu. Znaš, ja nisam mogao dojet jer sam imao giht u velikim palcu, pa nisam mogao škornje nutra. Ali na internetu sam vidi prek 200 slikov. Pa da ti kažem, skoro svaka pinkovska žena je bila gori. Pa, da sam još čut, da je naš varnik jako tanca. Pa je to štima da drugi dan nije moga mašu služit. No, u peti je bila maša, je li to sad za jutro bilo, ali za večer ne znamo. Aha. Mi bi bili mogli tako i tako. Da. Okay. A mene nek čudi da ni došao Lugnar s njegovom golubicom simo. Jo, ki? Pečanski ili pinkovski? Dragi moji, danas smo uživali obilnu večeru. Hvala ti, moja draga Milica, da si nam tako dobro skuhala. Rado. Veseli me, ko je se račilo. Da, meso je bilo jako ukusno, Milica. Jako dobro, kod uvijek, draga šogorica. A stoper tvoji grofini, pogledajte kako su lipi, pa kako su strašno slasni. A to ti što znači, draga Milica, kad ti to ja rečim kod tvoja švigamuta? No, veseli me. Draga šugarica, zbog tvojega dobroga jila enako izgledamo svi kod grofini. Ja mislim da smo kroz fašinak dosta uživali. Zato sam si mislili da bi mogli danas po večeri početi s korizmom, iako je zutra čista srida. Čekaj, brate. Što si to reka? Ko to misliš? Korizma je vrijeme, kje se odrečujemo svjetskoga uživanja. Morali bi skoro svaki dan donesva kakov korizmeni aldov. Moramo se na primjer odreći čokoladija, vina, piva, ali kavija. Andi, jo bi to enako delamo vsako leto v korizmi. Jo, ali volito sam si mislil, da bi na predvečer čistije sredije donesli kakov aldov. Ali bi si što ne prcijeli. Jo, kako si na tu ideju doša? Otac, ti znaš da sam počeo lenskoga lita prezać crkvenoga tanača. Zato sam si misli da bi naša familija morala s drugim biti predkip. No, pak mi bi mogli biti izutranji predkip. Pak ne pravimo da naš počijat. Otac, ti imaš potpuno pravo, jer korizma je enako dost dužička. Jo, ja bi li predloži da bi sedno danas počeli i da ne bi uživali do zadnje minute fašenjak. Onda si moramo danas što ne prdzijeti za korizmu. A, tako. Ti rezla. Što? Ja imam ideju. Za istinu. Kako bi mi mogli, kako valdo bi mi mogli donesti? No pak što bi to onako moglo biti? Znaš, mi bi si mogli na televiziji pogledat ta Filahafošin. Rezla, je li mi veruješ ali ne? Meni se sako lito skoro želudac obrne, kad to gledam. I zato ja ću jednu cilu uru aldovat za moj želudac. Da, File, i meni ti ide tako. Što se u toj emisiji se vidi, pak čuje. Što To je emisija. Misiju napravljaju misionari. Aha, no onda idemo si gledat tu ludu emisiju. Ali ja mislim, kako ćemo to nek preživit?
Čemu kako tako? Imaš ti potpuno pravo, Rezla. Mi smo što strašnoga preživjeli. Da, Ali ja mislim da ćemo ovo isto preživjeti. da, sigurno. Rezla, hodi. Idemo. Idemo se aldovat. No. Ovo je u nebo kričeča bezobraznost. Ovo je prava korizmena provokacija. Ja znam da je moj Instarin ta emisija najdražja. A sad mi ti dva pobileni svijeci obraz lažu i me plamiraju. Mene, Andreasa Grabića, ki je u crkveni taneču, u crkveni zboru i ki na telovu u prošeci u prvim redu mašira. Ja ne bi na vaši obrazi rad vidjeti ož jedan mali slijed kakovoga smiha. Dobro je, vi se smijete, a ja sad idem van na friški zrak, drugače ću se ovdje už zalepit. O Bože. Ali, Milica, draga šugarica, za istinu, kako će bo sad daje iti s njim? No što misliš? Čuj, ja mojega brata već ne poznam. Od kada je on prezuž Pinkovskoga tanača, terorizira samo familiju, cijelu obitelj, nas i starija. No što ćemo? To ne smijemo tako ozbiljno zjet. On kani biti pretki, da je naša familija pretki i povjerski posli za cijelo selo. Čuj, šugarica, to što on predbacuje tebi, meni i našim starijim, je on sam. On je za istinu jedan folišni, pošvapljeni svijetac. Što ćemo? Neka to tako ozbiljno zjet. Milica, ti znaš, niti svijeti otac u Rimu ne počne korizmu prije čestija sridija. Ali, ja mislim, bilo bi dobro ako mu nekdo oči otprija, da se jednoga dana opet normalizira. Ali mislim da imam neko rješenje. Ostavi ti to nek meni. Če me ništo duet na misli. Misliš? No dobro. Onda ti želim puno sriče. Ali, ja idem sada na krčmu. Jer znaš, jedan od familije se isto mora aldovat, da krčmar kšefta načini. Ali neka Andiju niš reč. No ne, neću. Ali moj dragi, neka se tako srdit. Mi smo se morali smijat kad smo vidjeli kako su se ti stari ponašali smišno, kad su se tili aldovat pred televiziju. Odmah mi je smij pukni u obraz. To ali ni bilo za smijat, to je bilo za plakat. Nam svim bi se šikalo ako bi se suprotstavili vakomu poželjenju i rekli ne. No ti imaš pravo, Andi. Mi svi bi si mogli nešto najprdzijet. Ti i ja sam si nešto premislila za danas. Ja se sad idem tuširat i onda idem odmah spat. A to čisto prez televizije. Provedi, bar neš duet na lude ideje.
Ako vi moji mislu da moru s mano ovako zahađati, onda su se kanili. Če njin sino smí prúet. Posluhni, sinak. Tvoja majka i ja ti se kanimo zahvalit da si nas nagovori da nas na predvečer čistija sridija mali Aldov donesemo. Aha. Da, Andi, to te bila velika strahota. Što smo mi do tesega vidjeli. Ti kostimi, ti tanci, pak stoper ta mužika. Strahota. Aha. Da. Što smo se mi natrpili? Nijednu nisu šalu pokazali da bi se bili mogli smijati. Niš šalnoga nisu kazali. Aha. Pa onda skod tije jačke. I tako folišno su jačili. Mi dva smo molili kad će ta emisija jednoć do konca duet. No poglije. Pak sada nisi reka, aha. A kad sam sada reka poglije. Ako je ta emisija tako strašna bila, bi nek samo bili morali zadunit televizor. Jo, ali sinak, to ne moremo. Onda bi bili morali naš Aldov prekinit. Da. Aha. Da. Ali posluhni, ako budeš opet noć ima ideju s korizmenim Aldovom, javi se. Mi dva ćemo se opet aldovat pred televizijom. Da. A neze se davo se tako utrudilo, osebito ta emisija, da sad moramo projeti na steju. Da. No čekate. Lahko noć, Andi. Sinak. Ne i ne. Ja se sad moram umirit. Ufam se da će sada biti mir. Moj dragi, ja se sada idem leć spat. Laku noć. Ali Andi, laku noć bi mi moga reći. Milica, posluhni. Ako ti sad ideš na steju, ne bi te ja onda mora grijat. Biće ti u steji zima ovako, tankoj hajici. Ne, moj dragi. Ja kanim da mi bude zima. To je moj korizmeni Aldov. Pak ti znaš, malo mu Jezušu je isto bilo u štalici zima. U hladnoj štalici, na goloj slamici. Pak zano sam ja ostavila moje topli pidžama u ormaru. Ali Milica, maloga Jezuša su toplili vol i oslica. Tako bi ja mogao i tebe toplit. Ali Andi, vol i oslica su toplili maloga Jezuša nesebično. A ja mislim, ti bi mene ti čisto drugačije toplit. Ali ja ne kanim da se ti ponašaš u našoj spavačoj sobi kod vol ili oslica.
To je po tvoji nivo. Stoj. Ne bi ti mogla kakov drugi Aldov dones. Zbog mene se odreči zjutraj ujutro ručenja. Znaš, ja sam samo kani da bi koč tuđ u korizmi se odrekli vačesa što radilamo. No da, ti imaš potpuno pravo. I zato se ti odreči toga tvojega tilovnoga poželjenja, ko ti urvan skače iz oči, od kad se me vidi, vidiš? Ti moraš biti predkip. A ja sad idem da se smrzujem i da ispunim moj korizmeni Aldov, a to čisto prez debeloga pičama. Lahko noč, Andi. Što ću sada? Gospodine Jezuše, ne razumi me krivo. Ti znaš kako ja tebi i tvojoj crkvi stojim. Ali bo je jedna izvanredna situacija. Kad sam prosi na večer od moje familije korizmeni Aldov, onda si nis mislil, da će se moja žena tako aldovat, da mi se u glavi miša. Sad bi još ima 2 ure lazno do početka korizme. Ti znaš da ja sad neću moći cijelu noć spat. Moja žena će sigurno mirno spat, a ja neću moći už i oka zaprit uz tako čarobnu ženu na drugoj polovici steje. Zano te prosim, daj mi jako friško za spat. Ili zbudi moju ženu. Mare, si doma? Da, doma sam. A, ti, što je? Ti ne bi mi mogla posuditi jajac, a jamaran za običniclne panirat, a ti lude kokoše ništa ne nesu. Naše, ja. Moj stari je prošao po maši na krčmu, a kad dojde domu, mora bit jelo na stolu. Toga mojega moram pedijenat fu fun und fu hinten kod kakovoga turskoga pašu. Što ćeš, bare? Tako su muži. I moje je prošao na krčmu da se s tvojim mužem more kartati. Ale moje će onda po obidu barem posude oprat. Moj ne. Ta one di oži haundgrifaniječe po pas. Ko bi mi dica ne bi pomogli, bi morala se i sama načinit. On će domov dojet, onda će se šniclni nadefat, onda će si gubac utrt, onda će se na 5 pound leč, pak će zadrimat. Da, zano ti ovako dobro izgleda. Koliko kil ima? No, 100 će sigurno na vage ispravit, ali von niks kommt niks, ne? Grüß euch, Burg Dadil. Od čega? No, od čega? Od Svete Maše? Klara je bila kod Maše. No, nisam vas videla kad sam prošla na pričest. Si se zopet s hoštijom nadefala. To ide tebu fučku sputa. A bare, što imaš suprot toga ako najprije ide na pričišćenje? To nije grih. No, kod Klare onda samo ni grih, ako ju farnik ve u spovidalnici pričisti. Kad čin dojde van iz spovidalnice, je spovid zopet hinfelig.
to mora biti vadja za tebe. Pak ne kame vde zopet ugovarati. No čudi me, da sada skop dojdeš od Maše i mi dvi smo bili kod Maše, ali mi smo dugo doma. Da, kaj si bila tako dugo? Na krčmi? Na krčmi? A kdo ti doma kuha? No, pravo da moj muž, čemu ga imam? Ha, vidiš Bare, kako dobrega muža ima Klara, da je ubit kuha. No što ćeš, i bidakov mora bit. Bare, uprav si se kod mene tužila, da tvoj muž niš ne dela, a sada? Ti meni naprahaš reč, da je moj muž bedak. Ti si mi nek nenavidna. Kop si tvojega boja ercirgala, onda bi ti tvoj isto sada kuha. Na tvojega ne prahom bit nenavidna. To je siroma. Na mojin je barem što draum. Kod tvojega urprundli same bižu. Vjerojatno nišega voga ne idijete. Idijete samo koščice dobut. Zano je tako izgledate. Von niks, hint niks. Herst, pazi! Ti si prek moje figure napraš avregat. Poglej si sebe, napak prek tvojega muža se gorniču pominat. No, žene, sad se to neće tebe zbog vaši muži pravdat. No, imaš pravo. No, kad me Bare uvijek užgija. No, neka se uprundle. Muži volu avregenđenija. Aufgeregt. A, ti si sad rekla aufgeregtžene, ali ti sigurno misliš aufregenđene. Ne? No da, pa ga nas se nek muži avregaju. No jo, no, kod mojega se već niš ne avrega. Ali, Bare, tvoj muž ima tako puno temperamenta. No, pravo imaš. Včera kad je s krčmija došla domu, se tako jako avrega, kad dica cijeli dan sidu pred fernseheren. A imate kabelfernseher? Ja mislim da su on čast vrkakov kabel verlegali, da. Ali, Bare, to je kabelska televizija, zano kad kip dojde kroz kabel. A što ti ne veliš? Što imate? Imate kabelfernseher? Mi imamo doma jednu šislinku. Na fiat mi god. Vi ste ale daleko od zada, kod ne imate jednu šislinku. Pa onda idijete si iz nije zdile, no to je zustand. Ne, u šislinku dostojimo kip iz satelita. No i ako si tu šislinku kupila kod satelita, tatit ne more secat drugi kšir. Bare, tu šislku imaju na krovu da moru televiziju gledat. Što? Nisi du na krovu? Tak fernse gledaju? Ne, tu šislku na krovu imaju namjesto kabelna za televiziju. No neka ju imaju. Ali človek ne more razumeti, da kdo ima samo jednu šislinku, no to ne morem kapirati. No jo, kod tebe je kapiranje opće veliki problem, ali što ćeš, ti nisi tehniš vezirana. No sigurno sam tehniš frizirana. Ja imam lokenstab. Ili misliš da si ja už lokenvikla remečin? Ja sam rekla da nisi tehniš vezirana, a da nisi tehniš frizirana. No mi imamo doma sakačkove gerete doma. A i mikser, a i mikrovele. A imate i PC? Kad mi imamo doma PC uz fernsehstat. A tvoj muž onda sidi na hajzlnu, pak si vej fernse gleda. Bare,
Kako to misliš? No, Klara je rekla, da imaju WC uz fernsehstuje. Bare, PC, a ne WC. PC to je kompjuter. No, pak. Zono ja imam doma, ne mašin. No, to šaust, kaj? Kad ne znaš s rukan šit. Jas ti? Žene, nu te se sad prestat karati. Ćemo se što drugo pominati. Ima toliko ločestivisti na svitu. Kad rečeš ločestivisti, ste si danas novine štale, to te stoji, da je u borti jedan muž njegovu ženu u afekt handlungu umori. To sam ja štala, ali to ni bilo u afekt handlungu, to je bilo u gemischtwaren handlungu. Dan danas se človek mora bojat einkaufen pruet. Bare na ka se pominat ako se ne putiš. A ti se učiš štat, kad ne znaš niti po nišku, niti po hrvatsku. Jasno boje nek ti, kad ja imam Volksschule, Hauptschule i Haushaltungsschule. O, a zato kad si išla u Haushaltungsschule, ti tvoj muž had doma mora kuhat? Bare, na ka omrazit mojega muža zopet? Ja ne kanim reč, da tvoj muž mora doma kuhat, da bi ti imala lazo, da se ovdje s manom karaš. Ako ti što napaše, onda moraš domov projt pa kuhati i s tvoji prižgani pumbicami. Boje kuhati s prižgani pumbicami, nego jis od itnija šislinke. So, žene, sad je li dost? Dute sad mučat. Kako morate po svijetu maši, ovdje se karati zbog požgani pumbicov. Ali Klara je počela s prižganimi pumbicami. Da. Ali ovdje morate reći što ćete, ovdje prižgano vonja. Da, vi imate pravo. Ovdje zaistino požgano vonja. Bože moj, sad mi se mjesto požgalo, a to se nek bo z vas dvi, kad nek samo trubite. Pak, kad bi onda barem po hrvatsku trubile. Ne, sad se najmanje sto nimški rič u vaš govor zamišale. Sram vas bilo. Niš se niste kod mene u školi naučili, sidvine. Vidiš, kako si had Maru razjadala? Ože mjesto ju se prežgalo. A se nek zbog tebe, ti jajce! Ti si sama jajce, tako veliko, debelo, gusinje jajce. Razumiš? Pjeti got. Jajce. Za volju Božju, moj muž će me ubit ko jelo danas na kod stolu. A ja šprahem jajce za paniranje šniclne. Mare, ja prahem jajac i vjenariš! No, čini mi se da će biti danas bol miran dan. Kod vidim, nemam nikakovi terminov. Da, major Dudić, dobro izgledaš. Barem još. No evo ipak, lita prohađaju. Sad, hvala Bogu, već nimam dugo do penzije. Teško čekam taj dan, kada ću moći
stupiti u mirovinu. Ove zadnja leta ćeš kako tako prebrodit pa go dane. Kot šef komisije za rekrutiranje vojakov imam, hvala Bogu, dost miran žitak. Veći dio posla mora enako moj adjutant obavit. Čemu ga imam? No onda ćemo uživat u ugodan dan. Prez termina, prez stresa, prez kakovinih vridnjakov, ki ne kanu vojsku. Jamran, ve! Ne, vi ne morate bludit, gospodine major. On ima razlog za vas. Gde događa? Ja imam termin. Pustite me skroz. Gospodine major, ja sam ga kad nisu staviti, ali meni se to nije ugodalo. Sram vas neka bude. Vi ste u poziciji adjutanta kod vojske. Pa niste u stanju ovakvoga grintoša sustaviti. Kako bi me vi čuvali atentata ako me kdo kani na pas? Ste vi ta Dudić? Ja nisam ta Dudić, nego major Dudić. Dobro, moramo se onda pominati. Ja još moram danas 3 hektare pšenice žeti, a to ne ide po noći, ako znate što mislim. Vi ovdje nimate za mislit. Kako je ovaj subjekt došao u moj ured? Oprostite, ja nisam tako friško moga gledat, jer ovaj človek stupio u vaš ured. Vo nije moja krivica, vo je krivica voga bedaka. Takoga ponašanja došao vaš ured. Kad bi on ne bi došao, bi se vi bilo mogli odmorit, a ja u miru kavu pit. Kavu ste kanili pit? Jo sam ja sam okrojen od bedakov. Van s vami! No, van s vami! S vami, ne s njim! Ja se ufam da imate dobar uzrok za vaše ponašanje. Ja ovdje imam poziv da se neka javim danas kod vas. No sjedite. Vi ste za istinu pozvani. Tako je. Očividno ste zabili koga ste si za danas pozvali. Lijep pozdrav od svjetoga birokracijuša. Tako što ne kanim čut. Oprostite. Javorit Mirko. Oprostite, ali ta vaš adjutant me za istinu razjadao. No dobro je. Vi, kod vidim ovdje, prosite za oslobodjenje od vojne službe. Recite mi, iz kih uzrokov? Iz obiteljskih uzrokov, gospodine majore. Pa kakovi su to obiteljski uzroki? Da ne kanite ispuniti vašu dužnost prema našoj domovini. Posao je sljedeći. Ja sam se pred kratkim oženio s udovicom, kaj je 20 let starija od mene. To se nego da svaki dan, ali to nije uzrok. Ali to ж nije sve. Moja žena ima kći u mojoj starosti, kaj je sada moja kći. No pak? Moj otac, ki je razpitan od moje majke, a ga je mama ostavila na cedilu, se je oženil s kćerom moje žene. Razumite? Do sada sam vas još mogao slijediti. Da, ali sada nastaje komplicirano. A kroz ženitbu je nastao moj otac, moj zet. Ar se oženil s kćerom moje žene, kaj je sedaj i moja kćer. Ar sam se ja oženil s Njemajkom. Pa što kanite sad s tim reći? No, s tim kanim reći
da je ta kćer kroz udaju za mojega oca nastala moja majka. A sam ja sin njen muža, ki je moj otac. Ona mi je samo maćeha, ali ipak. Na drugoj strani sam ja njen otac, ali je ona kćer moje žene. Dakle sam ja ujedno otac i sin kćeri moje žene. Nekate me za norca držat. Ja vas ne držim za norca, ja imam dokumente sobom. No da, kada su sada? Su sad gotovi? Još dugo ne. A moja žena i ja smo koncem januara dostali sina. Ne. Da. A ta naš mali je sada brat žene mojega oca i šogor mojega oca. A sin majke od očeve žene i moj brat. Kad sam ja sin mojega oca. Izvan toga je veljek i moj ujac, a je brat moje maćehe, kaj je žena mojega oca. No što si vi mislite? Vi nećete mene bludit ovdje s vašim tojkanjem, predavanjem o komplicirani rodbinski odnosi u vašoj obitelji. Ja sam ucan človek. Pak ste sad gotovi? Ne, gospodine majore. Najvažnije još nisam spomenuo, a na prošle Božiće je žena mojega oca i kći moje majke porodile istinoga sina. A ta mali je sin mojega oca i kroz zato moj brat. Zato i velik moj unuk, a ja njegov stari otac. Ali je on sin kćeri moje žene. Najbolje je ali sljedeće. Najbolje je sljedeće. Poki dobije moja žena, kod moja žena, ujedno snaha mojega oca i majka njegove žene, sam ja pri njej nastao otac mojega oca. A kod otac mojega oca i ujedno kod njegov sin, sada pazite dobro. Da. Što će oždovet? Sam dakle ja svoj vlašći stari otac. Človiče, prosim vas lipo, što kanite? Gospodine majore, poki dob sam ja u našoj obitelji ujedno sin, otac i svoj vlašći stari otac, prosim za oslobodjenje od vojne službe. A po zakonu nije doslobodjeno da se pozovu iz jedne obitelji u vojsku ujedno sin, otac i stari otac.
Človice, pošaljete mi mojega adjutanta i čekajte vani. Na zapovid, gospodine majore. Ne. Ne. Što je ovo za dan? Gospodine major, me trebate, ću vam kavu dones. Ne kavicu. No pak što? Što jačega žgano? Ne. No pak što onda trebate? Vi ćete ispostaviti bomu človeku potvrdu za oslobodjenje od vojske. Ne. Da. Sjedite si i notirajte si stručni izgovor za ovu odluku. Uzroki za oslobodjenje od vojske su psihična nestabilnost i uznemirajuća prolaznost mentalna koja je prouzrokovana kroz klimu obiteljske desorijentacije u kojoj se nijedan vrag ne puti. To zadnje, ali nekate napisat. To bi bilo sve. No, onda ću odmah napisati sad ta dokumenat. Počekajte još malo. Kad projde, onda nazovite kod vojnog psihijatara zbog termina. Za gospodina Jagovića? Ne, za mene. Što? Za vas? Da, za mene. A sad se otprimite. Zač ja moram ovdje siditi. Zač ja ne morem biti u penziji. I ja bi rad bio moj vlašći stari otac. Dobro jutro. Dobro jutro, molim. Oprostite, to ja nisem znala. Molim? Ne, vi se ne razumiji. Izmolite do konca, pa ćemo se onda dojajem pominati. Ja trenutno ne molim, ali bi vas zamolio da mi kažete kako vam mogu pomoći. A tako, ja sam se dovezao simo na odmor. Pa kako da vi govorite tako dobro hrvatski? Jeste li vi Slovenac? Ne, ja sam Austrijanac. Došao sam prvi put simo na Morija u Hrvatskoj. Ja sam došao iz Gradišća. Gradišćanski Hrvat. Prije 500 godina su se vaši predjedovi preselili iz Hrvatske u Gradište. Da, točno. Ali jel vernudu godina išla, to ja ne znam. 500 godina! 500 godina su obdržali svoj jezik! 500 put je godina padala pojetje. Jeste li doputovali sa svojom suprugom? Ne, ja dovezao sam se s mojim autom. Ja sam htio vas pitati, jeste li došli sami ili jeste li došli sa svojom ženom? A tako, da, s mojom ženom sam se dovezao. Nas idi dole u auto, pa znate, ne, tako jako trudna. Stvarno? Da, smišno, za istinu. Ja se su noć vozim, nauzima mi sedi, pa se da je trudna. To znači, vi niste otac? Kako je otac? No, otac djeteta. Dite, kakovo dite? Otac djeteta koje će vaša žena dobiti. Moja žena će dite dobiti. Kaj u loteriji? Uprav ste mi kazali da vaša žena očekuje dijete, ili? Što, za istinu? Nek samo kad je trudna. To bi bilo sasvim normalno.
Nikate se šalit. Nek samo kad je trudna će poroditi dite. No, svaka žena koja je trudna porodi dijete. A najur već kad bila trudna, pak ni porodila dite. Znači, ovo će biti prvo vaše dijete. Ne, jer imamo dvoje dicija. No, onda je vaša žena bila jur trudna. A to ću i onda vi pitat. Jeste li poveli vašu djecu sa sobom? Ne, naša djeca su ostala doma u gradišću. A kdo ih čuva? Baka? Bak pa kozak od ne stoji u štali. O ti si ni dan čuvat moju dicu. To je kod nas posal od stare majke pred stareg oca. Vi kažete stara majka umjesto baka, a stari otac umjesto djed. Stara majka, stara majka. Stari otac je stari otac. Pak bak je bak. Meni se čini da ste vi čisto zabili vašu hrvatsku reč, pojte da su se naši preoci ocelili od ovijek. Slušajte me, vaš jezik je postaran, naš ovdje u Hrvatskoj je modern i suvremen jezik. No, razumijem. Onda si dajte da ja čuvat vašu dicu od baka. Kad si tako dugo jive, ja ne kanim prenoćevat u autu. Pak imam ovdje mjesta. Moja draga, to ja još ne znam. Oč ne sam nima lazno pitat. Jo, pak što si do sad djelao? A što sam do sada djela? Skoro sam dosta srčani infarkt. Ujev muž je reka da ćeš ti dosta dite. Ja ću dosta dite. Jo, od koga prosim? A što to znači? Mimo mene još kdo dojde o pitanje? Ne umiri se jive. Ja ne očekujem dite. Ali ja ne znam kako je ov muž na tu ideju došao. On mene uopće ne pozna i ja njega ne poznam. Vi ste mi rekli da će moja žena dostati dite. Jo, to sam samo rekao jer ste vi kazali da je vaša žena trudna. A sada vidim da nije trudna. A kako da nije trudna? Ne mora biti trudna. Gledajte kako male oči ima. Pa ja sam još jako trudna. Možda ima male oči, ali svakako ona nema debelog trbuha. Nek samo kad nima debelog trbuha ne mora biti trudna. Ja imam debeli trbuh, pak nisam trudan. Slušajte, vi ste muškarac. Kod vas je to sasvim drugčije. Muškarac ne može roditi dijete. A što to ima poslasnice? Slušajte, ako je žena trudna, polako udeblja i konačno porodi dijete. No onda je nosijača. Ne trudna. Trudna je sloviki kani spat. Bože, slušajte, kod vas je čovjek koji želi spavati je trudan, kod nas je čovjek koji želi spavati umoran, a žena koja očekuje dijete je trudna. Kako se ovako mora pomišati riči? Umoran. Slušajte, ja ne kanim prekinut vašu jezičnu diskusiju, ali mene bi zanimalo, je li imate još za nas hižu? Molim? Što? Sada? Ne morate to mrvu kašnije. Ante nako razumi, moraš da je s njim pominat. Mi pravimo hižu za 2 persone. Ne razumijem. Dajte mi cijedu da vam ja to namojem. Gledajte, moja hiža, vo su vrata, vo su 2 obloki. Prozori su to. Obloki, pa ovdje je velika steja za 2 persone. Vi tražite dvokrevetnu sobu. Bože dragi, hvala Bogu i da nas je sada razumiji. A za koliko noći trebate? 1 prosim. Nema problema. Mi imamo dovoljno krevetnih soba. Gledajte, evo vam ključevi. Lipa hvala. A ja sad idem u hižu, pa ću se malo povaliti. Da, ja ću predoli po naše kuferi u auto. Servus, hallo. Hello. Du sprechen Deutsch? Verstehen wenig, besser Englisch. Tut mir leid, ich bin kein Engländer.
Do you want a room? Ja, Rum ist eine feine Idee. Überhaupt jetzt meine Alte nicht gesehen. Sorry? Entschuldigung, wenn Sie wollen, ich kann dolmetschen. Ach so? Das war doch aber lieb. Mach ich gern. Verstehen Sie Deutsch? Ich bin ein burgenländischer Kroate. Ah, ein burgenländischer Krawat. Na, das ist eine feine Sache. Gehen Sie, sagen Sie dem Haberer dort, dass ich gern für 14 Tage ein Doppelzimmer möchte. Die haben noch genug freie Zimmer. Želili sobu? Da, za 2 persone. Može, dobro. Und wie viel Marie verlangt er für Fullpension am Tag? Koliko Pinez to stoji na jedan dan? Kines, ja ne vidim ovdje Kineze. Chinesen sind wir keine. Ne razumim. Was ist los mit euch? Seht ihr nicht aus? Na, alles in Ordnung, wir haben eh alles im Griff. Aber die haben eher einen Spruch modernisiert und jetzt kennen sie sich nicht aus. Ja. Gibt's sowas auch? Ja. On kann znati koliko mora platiti za jedan dan, za jednu noć. Kažete mu 85 eura. 85 euro? Ja, nehme ich. Okay. U redu. I will show you the room. Ja, her mit rum, ich schmeiß eine Runde. Natočite, Bečan će platit. Izvolite. Room iz Hrvatske. Lipa hvala. Servus, ich bin der Karli. Bin der Jive. Na, ich glaube, ich sehe nicht richtig. Karli, wenn du glaubst, dass der Urlaub da nur aus Sauferei besteht, fahr ja alleinig auf Italien, ja? Dort sind die Männer noch richtige Gentlemen und lassen ihre Frau nicht alleinig die Koffer schleppen, ja? Mitzi, beruhig dich, schmeiß nicht her, du kriegst auch einen Rum. Hast du bist deppert oder was? Hast gefragt, ob sie noch freie Zimmer haben für uns oder hast du das bei der Sauferei da vergessen? Alles in Ordnung, wir können da bleiben. Übrigens, schau, wenn ich da getroffen hab, das ist der Jive, ein burgenländischer Krawat. Du, der hat mir geholfen mit der Sprache. Na, das ist aber lieb. Siehst du, wie klein die Welt ist, ja? Außerdem hast du gesagt, dass ich nur Schlankheitskost essen tue. Jesus, das habe ich jetzt ganz vergessen, dass du schon wieder abnehmen willst. Aber jetzt kannst du das ihnen gleich selber sagen. Herrn, Sie da sagst dem Herrn da, dass ich nur Schlankheitskost esse. Alles, was grün ist. Ja, dafür ist dir der Schläger ausgegangen, wie wir bei der grünen Wiesen vorbeigefahren sind. Erst bist du deppert? Außerdem, ich mache jetzt 2 Diäten gleichzeitig. Schlank im Schlaf und FDH. Što kaže gospodja? Ona drži dijete. Dijete, ja ne vidim djeteta. Tu dijete ne morate vidjeti, na se drži dijete, najdije se to zelensko, zbog figure. Ona je vegetarijanka. No, točno. Što želi on jesti? Entschuldigung, was wollen Sie essen? Ich? Leichte Einheitskost. Zum Mittag und auf die Nacht der Fleisch mit Beilage. Am besten ein Schnitzel. Vom Rind, vom Lamm. On kani šnicle. Dobro, odrezak. Ne, šnicle. Da. Odrezak za ručak i za večeru. Odrezat se da se. Vlase, prundle, haja, drivo, sve se da odrezat. On kani šnicl od janjeta ili od teleta. To je šnicel za ručak. Ručak je kod nas, kod vas je objed, kod nas je ručak. On kani šnicl za obit. Što će za ručijanje, to ne znam, ali za obit kani šnicl, pak no čisto. To je ručak, sam vam već kazao. Pak što je onda ujutro kod vas? Doručak. Bože dragi, kod vas je tako pomišljeno. Kdo se vam neka puti? Dobro. Janje ili tele će ručati. Kada se šalit, kako mora janje pak tele ručati? Živine se ne plaću. Ja sam vam htio samo reći da će dobiti za ručak i za večeru teletilu ili janjetinu. No, u redu, dobro. Dobro. A kao prilog, rižu? Rižu? Što rižu?
Ja sam htio samo znati, željeli uz meso kao prilog rižu, znate, ono bijelo zrnje. Ah, Reis, rečete to weh. Als Beilog, Reis ist in Ordnung? Jede Beilog ist mir recht. Nur wichtig ist, dass viel ist. U redu, nek čuda mora biti. Aha, dobro. So, na gut, ich gehe jetzt aufs Zimmer ein bisschen entspannen. Ja, ihr dürft ja da noch ruhig weiter diskutieren. Dürfte ich bitte die Schlüssel haben? Ja, bitte schön. Danke, sehr lieb. Viert euch, ja? Und du, Schatzi, Karli, vergiss mal nicht auf die Koffer, ja? Na, der Urlaub fängt schon gut an. Prost. Prost. Das ist die Abkürzung. Oprostite, ja bi morao samo kratko u kuhinju da im javim što treba pripremiti za ručak i za večeru. Možete li kratko ostati tu u slučaju da me netko bude tražio? Odmah ću se vratiti. Da, dobro, sam razumim, mislim da sam razumim. Sada se ovo pogledaj. Svi su skrsnili. Kamo se nek si imao došao? Smišljen je vaš posal. Ja se do vezinci imao u Hrvatsku, da se s ljudin moram pominati po Hrvatsku, a ni se već ne znaju. Dobro da smo si mi u gradišću obdržali našu hrvatsku rič. Pa ako ovako da je bude išlo, će biti potrebno da im pošaljemo naše gradišćanske hrvatske entwicklungshöfere. No, hvala Bogu! No to bi ja mogla reći. Ja sam mislim da ste vi... Sam ovdje na policijskom reviru. Točno. Zašto pitate? No, na prvi pogled sam mislila da sam se kanila, da sam zašla u krčmu. Pa što ste vidjeli? Ne vidite da poslan mi akt? Aha, razumim. Ja? Da, mi ovdje probiramo koliko vina smijemo spiti dok dostignemo 2 promile. A vi ste ada policajci? Da pa što se misli da smo demjakari? No, ne. Ali... Draga gospa, znate, kod nas je pravica da kad se na vrata nutra dojede, se potukeće. Prije nego se otvore vrata. Ali ovo je hitni slučaj. Hitni slučaj Simo, hitni slučaj namo. Vi ne morate tako jednostavno stupiti ovdje u policajski ured. Mi bi bili mogli biti zaposleni. Ali vi uopće niste bili zaposleni. Ali vi niste mogli znati kad ste stali vane pred vrati. Prosim, držite se pravil. No, a držite se vi more biti pravil? Ako ki kriči za pomoć, ako k vam stanu, ki kani koga umorit, pak ta kriči za pomoć. Potukeće onda policija na vrata i čeka dok je se otvoru vrata. Ma ne, vi razbijete vrata. No, ja vam vrata uopće nisam razbila. Ja sam je samo otvorila. To se ne more prispodobiti. U tom slučaju ide zažitak. No, i u mojem slučaju ide zažitak. Kako, što se stalo? No, to pokažavam pred par minut govoreći. Recite, što se stalo za volju Božju? Mojemu mužu je guma puknula. To mu je. Guma mu je puknula. No tu uopće nije za smijat. Znate kako je to neugodno kad vam u punom poletu guma pukne? Čujte, ako ko se je to stalo? Moj muž je imao previsok tempo. Mislim da mu je zano guma puknula. Previsok tempo?
Da, ja sam mojemu mužu inako rekla da je prefrižak, ali on me ni poslušao. A kad ti se je to stalo? Sada na bijelom danu? Da, sad pred par minut. A kada se je to stalo? No, vani u selu, na cisti, na sred ciste. Na sred ciste? Da. Pa je bilo i drugi ljudi nazoči? No, to si morate predstaviti. Koliko ljudstva se je onda steklo. Kad se je on u kurvu unutra zavezao. U kurvu? Prosim, takove riči mi ovdje ne koristimo. Kakove riči? Kurva. Pa kako vi tomu velite? Prostitutka. No, ja se ne razumim s timi stručnimi izrazi. Ja sam propala na vozačkom ispitu. Vi da kanete reći da je vaš muž? Da se moj muž sa previsokim tempom u kurvu unutra i onda mu je guma puknula. A vi ste bili nazoči? Da. I ništa niste imali protiv? Pa rekla sam vam da me nije poslušao. Ja sam inako rekla da je prefrižak. A kad je to točno bilo? No, to tek kod krčme. Poznate tu veliku kurvu kod krčme? Pred krčmom? Da. Da. Pred krčmom? Da. To su te? Nabil? Gospa, ali vi znate da mi imamo u Austriji zakon javnog razmatovanja. I zato ćemo vas morat najaviti i kaštigat. Ali gospodine inšpektore, kako nas morate kaštigat? Nismo mi dost kaštigani kad nam je guma puknula. No, a zbantovali nismo uopće nikoga. Samo smo se jadali, moje muž i ja. Znate kako je to nije veselo kad vam u punom poletu guma pukne. Da, to razumijem. A kad je? A sad sam mislila da nam vi morate pomoći, jer sad pravamo novu gumu. Kako bi vam mi mogli pomoći? Jo, mi smo zato da drugi pomožemo. Ali ne tako. No, ne morate mi reći kad bi mogla novu gumu kupiti? Moj kolega će vas prohoditi u drogariju. Veseli me, da. Da kupite onda je novu gumu. U drogeriju? Imaju to te gume? Sigurno, svakrškove farbe. Čerleni, zeleni, plavi. Ali mi trebamo jednostavno črnu gumu. Do tete se vazi črnu dostati. No jo, a bojim se da neće biti tako veliki. Što, jeste vi šalite? Je vaš muž vikli ima tako veliki? No, to je poseban model. Ta se mora koristiti u ljeti i u zimi i ta ima pošteni profil. Ali sad se šalite, jer vi morate za isto ta veliki aparat, tu težinu i tu dužinu usta izdržati. No sigurno, ja to uživam. To je pravi špas. Po gori, po cesti, po kamenju, po blatu. Het. Tako točno to ne kanim znat. Moj kolega će vas odpejat u drogeriju, a ja se idem s vašim mužem pominat. No to je jako uljudno. Ja. A kad je vaš muž? Taj je još kod našega auta. On proba gumu dole dostat. Taj je još od zgur? Da, on je još do sad i dole dostao, ali inako mu drugi ljudi pomažu. Drugi ljudi mu pomažu za volju Božu, ja moram friško tamo. Odnutra. Draga, ti si tako dugo. Ja ne krenuo da je prenoćevaci, koga je našla sad, aki ne more pomoći. Ovo, vija, ovo. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste vjerojatno ta muž komu je kurvi guma pukla. Da.
Ja bi se to ne bi mislil, da će pri tom tempu guma puknut. Ste još dole dostali? Da, jesam. Da, hvala Bogu, ali nije bilo lahko. Tako čvrsto je sidila drov, ja to nisam skoro mogao sam. Ali dobro je bilo da su drugi ljudi to te bili, ki su mi pomogli. Što? Drugi ljudi su mi još pomogli? Da, hvala Bogu. Ali sada pravim novu. Normalno imam uvijek jednu rezervi, ali pred kratkim skup bi jedna gumor puknula, a sad već nima nijedna u rezervi. Čujte, ja sam vašoj ženi upravo reka da će joj moj kolega sprohoditi u drogariju da kupi drugu gumu. Jo, to je jako uljudno, da, ali onda ću ja već s vami prujeti. Da, morate, da. Jer ja pravim pomoć. Vi mi morate biti odmah pomoć. Ja moram gledati da tu gumu kako nataknem zopet. Jo? Da. Čujte, meni bi bilo jako drago ako bi vi tu gumu stopor navlačili kad budete sela vani. Da. Jel, to ne ide. Mi ne moramo nastaviti put, mislim, prez gume. Lijepo vas prosim, napustite brzo naše selo. To je tako ovako i moje predviđeno. Jo? Ali jednošnja, recite mi sada za istinu. Jo? Jer mi za istinu moramo to te u drogariju dostati takovu gumu. Sigurno. Ali ja sam čuo da vi imate posebni aparat. Ali ja se sugeriram vodjati da ćemo to te u drogariji dostati i za vaš aparat. No, to se ufam. Da će to tebi tako model, ki mi paše. Da, Durex je vsakmu pasal. Durex! Ali mi imamo nositi 4 kotačice Semperit gume.